Pevačica Marija Šerifović je žestoko odgovorila mladiću koji je imao negativne komentare na račun njenog izgleda. Ona je na svom Instagram profilu objavila sliku u kojoj pozira u pocepanim farmerkama ispred ogledala, kada je između dosta pohvala da je smršala usledio i jedan negativan komentar. Je li ovo muško? Prokomentarisao je jedan mladić. Jesam, dođi da mi popušiš kurac, uzvratila mu je Marija. Usledila je lavina komentara kao podrška Eurovizijskoj pobednici, dok se ona nakon toga nije oglašavala ponovo. Pored toga što Mariju često osuđuju za seksualno opredeljenje, nedavno je pogodila i vest da ima novu ljubav kada je objavila sliku na Instagramu sa nepoznatom devojkom.